doneli smo odluku da zatvorimo barijeru zauvek. Bila je to moja ideja. Ali je pogrešna. Naučila sam da ne smemo živeti u strahu. Zato što nas to ne štiti ni od čega. Nikada ne znaš odakle nevolja dolazi. Ali isto tako nikada ne znaš ni odakle će doći spas. Bez Ume i njenih pirata Oredona više ne bi bilo. I bez Hada, mog oca, Odri ne bi preživela.